Čekaj, pati! Evo je vidim klasu. Ba budala. Ja ću ovdje da ve. Neće se ovo u igraču, be. To je ove. Oj! Au, lano. Nemo, oj, samo se zajebao. Aj, vađe preko. Džabe, tu ću te pitam u mir! Može dole nisko legne. Ide! Preskoči kakav je ovaj vir 6 metra. Ajde, be. Ma tu 9 Ovaj, be, ovaj stale, ovaj. Ne, taj je stano. visoko. Ne gledimo to, ne gledimo. Kopano mnogo. Kopan kolovoz. Će vidjeti? Ma će preklizave. Ja će preklizati, ne bude preklizati. Tata. Pa koje se stili sad što se ne stiliš u vir? Tata. Kad bre? Vađe se Da. kreće ovaj. Uzmi sve, ne mogu. Snimam. Možeš to je stiglo, vrće se. Ovaj ovdje da mu ne da gas. Pa ne, ali gume kleje, koje su mu ne može iskočiti šanse, nema. Bez gas malta ne izađe. Bez gaza, evo te. Samo da ima bolje gume, on bi iskočio. Da, bez gas. Nema gume, ne. Bez gas izađe, bez forsiranja, bez ništa. Ajde, obrni me, ajde. Merak, ne da neki tir.